Протува. Svojom me hladnoćom ti ne kušaj i ne pitaj koliko sam mlada, crni kamen postala mi duša, to je meni od tebe dar. Bolest ovu što si mi doneo, ko da sam u čaši otrov popila, nikako ne znam da sam te volela, da nisam negde nešto zaboravila. Nekada sam kao dete sanjala da ću svima biti mila i draga. Nekada sam očima hvatala da budem poznata, da budem slavna. Imala sam oči plave, a sada su sive. Koliko li će one sada da požive? Da li im išta više može vratiti taj biserni sjaj, ili one još ne znaju da došao je kraj.